Danas ste ovde da biste podržali jednu fenomenalnu akciju, a to je pomoć našim bebama i praktično mogućnost, apsolutno odstranjivanje svih opcija da sutra imamo priče da su nečija deca, nažalost, ukradena, pomešana ili neću ni da idem dalje u koje sve te opcije mogu da se dese. Roditelji ste i samosvesni ste ličnosti. Hvala vam. Upravo tako. Iskreno, vrlo interesantno smo mi bili u vrlo sličnoj situaciji. U stvari, imala sam ja lično istu bojazan, iako sam se porodila u Americi. Svi mislimo to se dešava samo u našoj zemlji, međutim ne, to se dešava svuda, toga čak ima i tamo. Ja sam čula za takve situacije u Americi, na Floridi i lično sam bila u situaciji da prihvatim da Nenad bude prisutan na porođaju, što sam mislila da nikad neću prihvatiti, baš iz istih razloga. I imala, pošto sam rodila blizance, onda i mama prisustvovala, ja se sećam sa njima, rekla, slušajte, apsolutno je nebitno šta će biti sa mnog to momenta kada izvade, jeste, kada bebe dođe na svet, molim te, ne da ti idi za jednim detetom, baba, to je moja mama, mama idi za drugim detetom i sve dok deci ne stave identifikacione narukvice, tamo se stavljaju narukvice, uzima se otisak stopala, sve dok cela ta procedura ne bude gotova, ja vas najljubaznije molim da svoj ne osjećate i ne pitate za mene, baš iz istih razloga u strahu sam bila velikom da ne ostanemo bez nekog deteta.